Antena Zagreb. Hashtag Bullhit Antene Zagreb. Hashtag 0-15 gol razlika. Hashtag valjda će bit bolje. Bilo je 15 u našoj mreži. Ja sam sve čekao kraj te priče. I tad sam si rekao, joj, loše se piše. Pa svi od reda na amatere sliče. Al evo pred Bogom priznajem sada, i odluka je poprilično laka. Za godinu dana navijat ću opet da bar nekom ga metnu u Ligi prvaka. Ha! Bilo bi dobro zabiti ga opet nogom glavom ili uz pomoć ramena kao nekad veselice golu. Nek dođu dobra, dobra, dobra nova vremena. Wow! Najbolji, najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb.